Make the ground shake. Jeste ljudi, Intro, rokaj. evo tu smo brat Šomi, Kale Brat Kale. i brat Mare koji će... Featuring Mare. Mare će sljedeću partiju da igra sa Protiv Šomijem. mene ili ko pobedi? Ko pobedi ga s Mare, može? Da, može. Rokaj, ajmo. Ajde, rokamo. Da vidimo, ko ćeš ti Kale da budeš? Ćeš ćelavi ovaj? Nije ćelavi ga. Evo ovog starca, vrati ga. Dedicu? Dedicu ću ja. A ja ću budem, naravno, Messi. Nema Messi. Može i Ronaldo, ajde. Ali to Ronaldo? Nemam pojma, ali rokamo. Može? Ali, brate, Idemo. su u pitanju. Minut se igra. Gledaj šta je, gledaj Bagerino neki. A, ne vađa. 1-0 za mene. El Bagerino ne vađa. El Bagerino na mojoj strani. Što baguje? Pah. Ne! A ne valja, ja sam mator! Prečkica. Da te odgovoram je ovojno. No. Ne! Yes! Ne valja. Yes! Šta bre ne valja? Sad ti ne valja kad gubiš? A ne valja viš da secka. Ja ne vidim. Si čorav. Ja! 3-0 za Jovanovića, idemo! Mari, gledaj ćeš samo da igraš sljedeću. Da kad sam star, pa sam rekao da igraš nje. Lob, i preko, prečke. No! 3-1, idemo, još 30 sekundi do kraja. Čuti. Čavo! Uđi bre. Autogol. Da! Ne sam sebi sam dao gol. 5-1, 16 sekundi. Kad si ja mislim da nema ovo da se stigne nikad. Šta me nema se stigne? Znači, Pa kako tebi dolazi lopta. Ej, 11 sekundi. šta da se smiri? Nemoj. Ohoho, ne možeš da skačeš. Misliš ti ne možda skačeš? Ček da te zadržim. I evo ga! 5 sekundi do kraja Jovanović. Na cilju do pobjede. I ja mislim da je sve gotovo. Predaješ se, kurva! Nije. Ne vređi. Ej, izvijek. Player one win. Dari pauzu. Dari pauzu. Fucking shit. Ajde Mare, ćemo iste ekipe. Nećeš iste ekipe? A Mare neće iste ekipe. Ja ću nemat. Uzmi nekog mlađeg, ovaj mator ne valja. Evo ti ovaj. Sad će da nađe brat Mare, šta to zna? Ajde brate Mare. Ovaj nekako zajebano izgleda. Rokamo. Ja šutiram na P. Na P, a ja na space. Mare, ja se nadam da će... Luna, otvrdi ga! Ne, evo ga. A sad si ti uzeo starca, zato. A ne mora na to da se penješ. Pa! Ovo je tu neki namčo pili. Brat Mare Slučajno. Stara škola. Stara škola, jeste stara, je uz onog matru. Idi na njega, brate, ne možeš šutirati. Ali glava je tu 1-1. To kad si glavan, je li tu glavan? Ja ne mogu šutiram, brate. Da li nas ne za pasecka, a? Ili Bandicam. Pa ne verujem da je Bendik. Bravo, Mare, bravo. Pola minuta do kraja. Kako imam slab šut, brate. Nemoj da pobediš, nemoj. Uđi, kurva. Ima da te uguram u gol, bre, sa sve loptom.
Može da se stigne, može, sve može da se stigne. Ajmo Mare. Ništa, Mare, tvoja. Bravo, Mare. Lele, nema ne, Kacić, ako izgubim ti igraš pa. Ej! Ovo je čisto dominacija. Kurva, nije psovka. Ovo je bagerina, nije fair. Ne, ovo je čitovanje, majke. I tebe u glavu i u tvoj gol. Neće. Bravo Mare, prečkica. I tu će da ostane. Evo ga, 2 sekunde do kraja. Mare, ja mislim da mora da ti pružim ruku. Pa naravno, brate. Evo, prilika. Nema ništa. Ko je sledeći? Sad igramo brat Mare i ja. Mislim, ja sam krale, ali nema veze. Mare, tu players bre, šta ti je? Gde si odmah uvatio za kontrole? Mare, biramo igrače prvo. Češ staviti taj dobar mogu. Neću, ne sviđa mi se. Dedica, ne. Ja ću dedicu mogu. Sad ćemo mi da nađemo jednog. Au, ovaj Nigas izgleda To opasno. tu Dedici dan. Nigas, a? Ovaj Nigas A stisni start, Mare. Sigurno da smiješ da kažeš Nigas u klipu. Nema veze. Racism, brate. Ti si rasista. Evo ga, evo ga. Hoću da pimplujem ovu lekciju. Ali od piplanja nema vajde. Ima ipak. Ali lako šutiram ga od dole. Ne! Kakav je to gol. To je bio bug u igrici. Evo, bagerina. Glitch. Dođi. Prošao ispod tebe. Neću, ovo nije za mene, majke. Ti si to dobro. A znam da se kao da igram. Ne mogu se ne vikam. Sljedeći Brat, ide. Ne. Loš ti kom. Bitu. Loš mi kom. Aha, ne valja. Ako ga sad ne daš, izgubiš. Kako to da misliš ti sad? Evo, važno sam ne dao. Evo ga. Jeste, Vraća stvarno je se, neki brat bug. Kale. A, da, bug. Keep coming, baby, for the bug. Sjoka, Zice, ide. kako me preskočio. Opa! Ja, da je to lob, ali ipak ne. Poguraj ga, Katiću, ne daj mu. Jao, sam sebi magaticama A, udera u magaticama u pogrešnu stranu. Pomoć mene. Neću ovaj glavonja da udara kako treba. 20 sekundi do kraja. Kada si tvoja prilika? Da primiš gol! A svuda te zabagovala igrica. Ja, da. Ko gubio prosilić? Kada će ajde pobediti me? Pusti me da pobedim, ja rekao. 7 sekundi za 3 gola, teško će Katica stići. Skoro da nikako, ima prazan gol pred sobom. 3 sekunde do kraja, pobjedonosni gol, da li će biti? Biće. Neće biti! Skoro pa na gol liniju. Čestitam Mare, bravo. Male Bravo, brate, brate. bravo. Bravo, Mare, To je to. čestitam. I muzika za neki kraj.